Dobar dan, dragi gledalci. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović. Ova je emisija intervju u produkciji medijske kuće Centar. Danas je s nama Slobodanka Bukurov. Dobar dan, Slobodanka. Dobar dan, Dejan. Slobodanka je žrtva zelenaša. Sad ćemo da otkrijemo ceo mehanizam. Šta se dešava sa osobom kad pozemi pare od jednog zelenaša i kroz šta sve prolazi? Kao pouka drugim ljudima da tako nešto ne učine nikad. Slobodanka, šta se desilo u vašem životu pa ste otišli kod nekog privatnog lica da pozemite pare, a niste, na primjer, u banci? I šta to natera čoveka u životu da reši se na taj očajnički korak? Da, prvo... Vi ste inače penzionerka, tako? Tada nisam bila penzioner, bila sam bez posla, tehnološki višak. Živela sam od 8.000 mesečno koje sam zarađivala čuvajući kuma. Kako mi je preminuo mlađi brat, ja sam nekako najmlađi brat, znate, sestra je uvek nekako vezana za braću, htjela sam da mu podignem spomenik. Izvinite, a s kim ste živjeli u tom trenutku? Sa majkom i sinom. Sa majkom i sinom. Sa majkom i sinom. I u drugom delu kuće mi je bio tu mi je brat koji je težak psihički bolesnik, registrovani duševni bolesnik, tako da je majka povremeno kod njega, malo, ali uglavnom je sa nama, ceo život je u toj kući sa nama živjela. Sad vam umire mlađi brat i šta se dešava u vašem životu? Ja sam podigla mama, moja majka kao majka kukala je samo, on nema spomenik, svi imaju. Onda sam je jednostavno otišla u kamenorezačku radnju Olujić, rekla da mi treba spomenik, da ću moći da platim. Oni su ljudi kao ljudi, učinili mi za godišnjicu 3. Januar, bilo je gotov spomenik. Ja sam srećna došla kući majice, eto, podigla sam bratu spomenik. Došla mi je crveni karton za struju, pošto nisam mogla od 8.000 da plaćam ništa. Šta to znači crveni karton? Isključenje struje, dug je bio 120.000. Znači morala sam makar pola duga da namirim, da mi ne bi isključili struju. I onda sam se ja obratila moje rođaci pitajući da li zna nekoga, znala je ona da sam podigla spomenik, da li zna nekoga ko pozajmljuje novac na kamatu. A što niste otišli u banku? Pa ne mogu banku kad nisam penzioner, ništa. A, zbog toga, čisto da bi razjasnilo. Nemam pravo ništa u ovoj državi. Ne možete... A sin vam je radio tada? Nije... Ne, nije. Moj sin je ima strah od kutanja, onda posle toga su silni problemi, tako da moj sin sad na lečenju i kod psihijatra i kod psihologa. Ja moga sina koji ima 41 godinu vodim. Moj sin ne sme da izađe iz kuće nigde, u prevoz, strašne probleme imamo. Ništa, da se vratimo. Tako da sam ja, majka mi je imala rak kože, trebala je da odvoji ostrane ceo nos, ide na onkologiju. Ja sam se spremala za operaciju pljuvačne žlezde, podložna sam tumorima, jako mnogo tumora, svuda. Tako da uvek sam koristila neku preventivu i onda je moja rođaka rekla može i našla sam ja dečka koji pozajemljuje novac. Mi smo se našli sa njim, ona mi je rekla da ponesem papiri od kuće za svaki slučaj. Ja sam ponela, pitala sam nju zašto ona ne nosi svoje papire. Pa kaže ja ne mogu, moj sin je, mlađi sin je maloletan, stari je punoletan, tako da sam ja ponela moje. Mi smo se našli sa tom osobom, zelenašem, koji se zove Jurak Ivan. Koji sa vaše opštine Zemun? Jeste, on je Zemuna. Niste ga prepoznala? Ne, nikada ga nisam videla. Našli smo se u restoranu Užice u Zemunu. Ja sam rekla da mi treba 5.000 evra. Onda je on, moja rođaka, rekla da bi ona uzela 6.000 evra. Tako da je on rekao, nema problema. Odneo je papire, sutradan me odmah pozvao da se nađemo u sudu, došao je po mene kući, ispred kuće bio parkirana kola, otišli smo prema sudu, ali smo pre toga stali kod pozorišta, tada je bila Volks banka, mislim da se tako zove Volks. Tu je on uzao, iznao je koverac zalepljen sa novcem, 11.000 evra.
i otišli smo u sud, ja sam pozvala moj rođak, on je sišao dole, pošto sam ja samo ponela ličnu kartu u džepu, ja ne nosim nekako torbe, ne, nisam imala naočare. Moja rođaka je pročitala, on je već doneo ugovor, otkucan. I ona kaže, meni ovo u redu. Potpisala sam ugovor. Šta je pisala ugovor? Da sam, da prodajem kuću za 70.000 evra. Evo ga ugovor u kupoprodaji. Da mi 70.000 evra isplaćuje na ruke u gotovini. On vam. Da, da, e, to je taj ugovor. Tako da je ona rekla, to nije ništa, Znači, vi ste potpisali s njim ugovor da vam on da 70.000 za kuću. Da, ja, da sam ja, da njemu prodim kuću za 70.000 evra. Dobro, a iako on... moja kuća ne vredi više od 45 najviše evra. A što je on tu onda davao 70.000? Ne, on je to, on je donao sastavljen ugovor, znate. Nismo ga mi sastavljali zajedno, on je doneo ugovor. Znači, on vam donosi ugovor sa 70.000, ali biste prodali kuću 45.000. A kuća ne vredi, ja kažem, ne vredi tu, ne vredi 70.000 evra. Ali on je rekao, to je samo, eto, radi, bude jednostavno da se pokrije za tu svoju pozajmicu. Dobro, aha, zvanično kao pozajmice preko ugovora. Da, da. A vi niste namjeravali da je prodate? Kao... Ne, ne, tamo posao, pa ne mogu da prodam u kuću kad mi je majka. Dobro, i on vam je dao sad 5.000. I kako je vaša obaveza bila prema njemu? Na moje obaveze, to se desilo 12. februara 2009. godine, svakog 12. da mu dajemo kamatu. Kamata je bila 6%. Mesečno. Mesečno. To je 5.000... 325 evra sam ja plaćala svakog 12. u mesecu. Moje rođaka... Kamata ostaje glavnica sve. A glavnica je uvek ista, znate. Kamata je bila 6,5%, 325 evra svakog 12. u mesecu. Ja sam tog 12. februara, kada sam uzela 5.000 evra, odmah otišla kod Olujića, uplatila sam 1.100 evra za spomenik, ostala sam dužna 500 evra još i dan danas, nisam ovaj to isplatila. Uplatila sam struju 60.000, da mi ne bi isključili, znači pola struje, jer da sam imala 70.000 evra, sigurno bi uplatila celu struju. Ja imam listing od Hypo banke, jer sam tu imala devizni račun gde sam uplatila 12.2.2009. 2500 evra. Tu se vidi ovaj 2-3 meseca gde ja dan pre 12. svakog meseca podižem novac da bih vratila kamatu. Znači, raspolagala sam sa tim. Izvinite što vas pitam, evo sad jedno laičko pitanje. Kako ste vi uopšte nameravali da vratite taj dug? Ne znam, sestra mi je obećala da će mi pomoći. Onda sam ja počela da oglašavam preko nje, da prodajem kuću, mama se složila. Znači, pa ste rešili da je prodajete. Da, znači, na kraju da bismo uzeli nešto manje tu u blizini. To tako, je bitno, znači nije bila nikad vaša želja da mu ne vratite. Ne, ne, ja možem... To je da ispaši sad da ste hteli da ga iskoristite. Znači, ne, na kraju ja sam čak išla dokle ove Dejane... da sam moju sobu od 17 kvadrata nudila komšiji koji ima ispred mene garsonjeru. Znači, ja sam njemu nudila 17 kvadrata za 8.000 evra, jer moram da vratim dug nekome kome dugujem novac. On je to znao. Uslov je bio samo da otvorim prozor. Ja sam otvorila taj prozor. Kada sam otvorila prozor, onda on nije imao pare. Znači, zaista nikada nisam pomišljala da mu ne vratim novac. To mi je... Dobro, to je jako. Znači, bitno je sa te sve, i vi ste rešili da prodate kuću onda i da vratite tako... Da, dolazili su kupci, ali sve to bilo neka mala cifra, 40.000 evra, tako su nudili. Retko ko da je nešto malo više, tako da je to jako traljavo išlo. Međutim, ja sam, kad je bio 12. februar 2009. godine, on mene tražio glavnicu da mu vratim odjednom 5.000 evra. A inače moram da napomenem da sam svakog 12. u mesecu vraćali smo kamatu. To je obično bilo oko 6 sati uveče gde on nas ne zove. Znači, samo jednom u toku meseca on pozove mene i onda kaže, Slobodanka, da li su spremljeni novci, nalazim se toliko i toliko sati tu i tu. Znači, jedan poziv u toku jednog meseca.
Godinu dana je tako bilo. Znači vi ste godinu dana njemu vraćali godinu kamatu. Godinu dana sam je vraćala kamatu. Ali šta se dešava? Posle 3-4 mjeseca više nema novca. Ovi se novac istopio. Platila sam dugove. Znate, te naučare, te spomenik, te struju. Teško smo živjeli. I onda već nemamo. I znate, čim vi nemate 325 evra 12. Ono kaže sutra ili preko sutra dan, 2-3 vam da rok, pa onda lupi 100, 150, 200 evra više. I to je tako uvek bilo. Da bi posle nekih 6 meseci povećao kamatu na 7%, onda sam plaćala ove 350 evra kamatu. Bilo je strašno. Ja sam jurcala od rodbine, od prijatelja. Jedna drugarica mi je dala robe, posteljine koje čega, gde sam prodavala sve i svašta. Pozemljivala. Ja u mojoj prvoj prijavi ovoj tužilaštvu imam sve od koga sam pozemljivala, koliko novaca. Nikada se to nije ispitalo. Ali desilo se u januaru kada sam trebala 200 evra više da dam, jer mi nešto opet nisam imala dovoljno novca za kamatu. On je rekao 200 evra više i to veče sam nekako od silne junjeve sve zateklo se kod moga brata, od tetke i njegove žene. Oni su mi dali sav novac, u stvari dali su mi 290 evra, znači ja sam samo 60 evra njemu dala i onda je on bio besan, rekao je 200 evra više. Oni su meni dali to i rekli su da ga zovem odmah. Ja sam rekla, ja moram njemu da dam još 200 evra. Pa kaže, kao da daš 200 evra, zovi ga, da vraćaš danas. Ja kažem, to se ne važi. Jer kad ja nisam dala u 6 sati, gotovo. I stvarno, ja sam njega zvala od njih. Sačak je isti dan, ali u 6 sati je prošlo i onda... Da, ne javlja se na telefon. Jer i moj brat i snaja su zvali i ja sam zvala, pokušavali smo da dobijemo ga. Da dam novac, jer sam imala, znači, ti 290 evra. Međutim, on je sutrada naišao, javio se, pitao sam spremila novac. Ja sam izašla, čuvala sam kuma, to je bilo kod doma slepih. I ja sam rekla da jesam i onda je on kad je video koliko sam ja dala, on kaže, pa šta je ovo? Pa ja kažem, ja sam tebe zvala sinoć, ja sam imala sat vremena posle kad smo se našli novac, ali ti se nisi javljao. Kaže, to se ne važi, on je upalio kola i otišao. I to je bilo kraj gde je on posle sledeća kamata, nekoliko dana pred kamatu, on je javio rođaci da moram da ispraznim kuću, da je njegova kuća, da više ga ne interesuje. Inače, ja sam moju rođaku stalno pitala, pa dok ćemo mi da plaćamo ovu kamatu? Ona kaže, dokle god mi imamo novo da plaćamo kamatu, šta ga briga? To možda traje i traje. Tako da sam ja verovala i njoj da će mi pomoći. Premda je ona svoje vraćala. Ona je prodala lokal koji je imala u Banatskoj ulici u Zemunu. Isplatila je ona to valjda, ja to nisam videla, ali ona mi kaže da jeste. I što se dešava? 12. februara 2010. godine, znači ona stara iz kuće. Po kojoj osnovi? Molim? Po kojoj osnovi? Ima ugovor njegove kuće. Ugovor, ali ima ugovor da ste, ali nije vam dao 70.000 evra. Ne. Pa da mi je dao 70.000 evra, zamislite. Sad čekajte. Da, ali kako on da on može da vam, je li ima on dokaze da vam je dao pare? Ne. Samo ugovor, ništa više. Da, priznanica, nema ništa. Iako je rekao da se bavi prodajom nekretnine i sve, pa sad svako zna da je ovolika suma novca ne ide na ruke nikako. On tvrdi da vam je na ruke dao to. Na ruke. A ima nekog svedoka za to? Navodno ima nekog svedoka koji je navodno video koverac sa novcem koji je nosio u džep od košulje. Znači 70.000 evra on nosi u... Jednom prilikom Dejan je rekao na jednom suđenju da mi je dao, da misli da mi je dao dva puta po 35.000 evra. Kada mi je dao drugi put 35.000 evra, onda smo overili ugovor. Na jednom suđenju je rekao za državinu da mi je dao 70.000 evra. Sudija nije ulazila u detalje. Na suđenju za poništaj fiktivnog zelenaškog ugovora rekao je da mi je dao 70.000 evra koje je promenio u menjačnici, ali ne zna kojoj. Uglavnom tu protivrednost je nosio u koverti u džepu od košulje. Nije znao koliko je to para,
u dinarima, ali... A on kaže da vam je u dinarima dao 70. Da. Tu, na tom suđenju je rekao da mi je dao u dinarima. Pa to je 70.000 evra u dinarima, jedna velika kesa novca, znate. A da stane u džep od košulje, nema šanse. Na jednom suđenju zadnjem koje je bilo, rekao je da mi je dao 70.000 evra, sve u novčanicama po 500 evra. I to je nosio u koverti u džep od košulje. Znači, svako suđenje je bilo druga izjava. I pošto je on nas izbacio iz kuće... Kako vas je izbacio, s policijom ili... Ne, ne, pretio je, ja sam taj dan, odvela sam sa drugaricom moje majku u bolnicu, pošto su trebali da je prave veštački nos, protezu, odveli smo majku, a on je zvao. Prvo smo išli kod Nebojše Stefanovića, onda je on bio predsjednik mesnog odbora Novi Beograd. A što ste išli kod njega? On nije bio tada nikako vlast? Nije bio, ali smo mislili da može nešto da pomogne. Vi ste član te strane? Bila sam aktivista sam njihov. SNS? Da, tada sam baš bila žestok član. Mislim da sam radila kao krlja, kao niko. Onda sam mislila da može da pomogne. Od njega smo otišli kod Vučića, Učika Ljubinu. Nije, on nije bio tu. Jeleni i njegovoj sekretarici smo ostavili poruku ako može da se javi, obrasili smo o čemu se radi. Posle toga smo otišli u opštinu Zemun kod predsednika opštine Branislava Prostrana, on me primio, bio je tu. Koja je to stranka? Srpska napredna stranka. Oni su bili tada na vlasti, zato što su opozicija. Tada je već u Zemunu, nisu oni još na republici. Tako da me Branislav Prostran primio. Znao je onda da imam posla sa zelenašem, jer sam u toku 2009. godine nekih 7.000 dinara potrošila od članarine koju sam skupljala, dala sam Jurak Ivanu. Vi ste članarinu SNS-a dali zelenašu, ali ja sam rekla Brani šta sam uradila, tako da je Brani iz svog džepa. Koliko je 7.000 dinara to? To je 7.000 dinara članarina od 70 ljudi. Onda možete misliti koliko sam trčala na 70 vrata da naplatim članarinu, da bih namirila taj zeleneški dug. Ali jednostavno morala sam. Onda sam Brani rekla da sam to dala zelenašu, tako da je on pokrio taj moj dug iz svog džepa. I kada smo otišli kod Brani, ja i moja drugarica primio nas, on je rekao: Bobo, jedino što mogu da ti uradim, ja nemam posla sa kriminalcima, ja ne znam nikakve kriminalce, ali mogu da te uputim na dobrog čoveka u Zemunski sud. Međutim, ja sam se plašila milicije, a onda i pozvao nekoga, još kaže: pa ja, ima tu jedan iz Zemun Polja koji je, možda ga on zna. I pozvao je toga dečka, to je Vlada Kostić. Rekao je: Bože, kaže, pa Jurak Ivan je mnogo dobar dečko, to je sportista. Nemoguće da je on zelenaš. Znate, on je mene DNA snimao. Ja nisam ni znao. Sve što sam pričala sa Branom, pošto mi je govorio da me šalju u miliciju, ja sam rekla da se plašim, da ne sem da ga prijavim. Ko se snima? Vladimir Vlada Kostić. A taj, on vas? On je snimao na telefon ceo razgovor. Jer zaista u toku vraćanja kamate on je nama stalno pretio da su oni jedini koji su za vreme Sablje nisu dirani, niko ih nije dirao, zaštićeni su. Ko oni? Oni njegovi prijatelji? Da, Jurak Ivan i njegovi prijatelji, to njegova ekipa, ja ne znam koji je to klan. Verovatno neki zemunski klan, jer njegova neka rođaka je bila udata za Dušana Spasojevića. Šiter. Jeste. Tako da je on uvek stalno govorio i podvlačio, drao se onako mali, znate kako se oni umeju da deru, jako kreštav glas ima, nemoguće je. Kako je njegova policija, sudstvo, ima vezu u vrhu države, da ne pokušavamo nekada nešto i tako. Tako da smo mi imali jako veliki strah od njega, pogotovo kad nemamo novo, znate, pa se on dere, pa onda navodno on zove neke da vidi da li može da nam produži, koliko će da nam uzme više, pa čekamo na ulici po 15-20 minuta, on se dere, skače, vrišti i tako, i onda uvek kaže, eto,
učinili su vam uslugu 200 evra više. Kod Branislava Prostrana, Brana je zaista ovaj čovjek, eto, ja ne mogu da kažem ništa za njega, pomogao mi je, ali ja sam se plašila. I samo sam isključivala telefon taj dan, kad sam došla kući, ja sam onako legla, počela sam da plačem. Moj sin je, kaže, ne znam, nije bio neki drug, u to mi upao Jurak Ivan, istero je tog druga njegovog. I onda je počeo da preti. Samo političare da mu ne navaljujem na glavu. Zašto sam išla u opštinu i svuda. I onda sam shvatila da me ovaj Vlada Kosti snimao, njegov kući prijatelj koji je branio. A inače je i posle toga stalno govorio ljudima, nemojte Bobi da pomažete. Ne znate s kim imate posla, koji je taj Jurak Ivan. Tako da su zaista ljudi bili uplašeni od njega. A on je sam pretio ili još nekim upao tada u kuću? Ne, pretio je pretio je meni i mome sinu. A to kad je ušao, je li bio sam ili je... Sam. Prvi put da je sam, inače je uvek dolazio sa nekoliko, nikada on nije dolazio sam, tada je došao sam, jako besan bio, jer me zvao celo vreme. Ja i moja drugarica smo isključivale telefone. To je bilo i u prevozu, gazili smo sneg do kolena, ljursali smo od jednog do drugog, do trećeg, ko će da nam pomogne. I na kraju vratila sam se kući, ona jadnica je isto otišla kući, umorna. I tako. I Jurak je rekao da moram otići u moj stana. Moj sin je bio jako uplašen. Ja isto tako, mama nije bila tu. Našli smo u ciganskim grupama, platio nam je stan 250 evra i platio je prevoz, došao je čovek ujutru sa kombijem. Vi ste pristali da izađete iz svoje kuće? Da, da. Toliki je bio strah, Dejane. Meni je bila cela ulica, puna kuća je bila ovih mojih prijatelja koji su govorili, Bobo, nemoj, bit ćemo tu, nemoj, bit ćemo tu. Međutim, ja sam se toliko plašila, Dejane. Vi nemate pojma. A onda je on rekao, ja ću prodati, ja ću uzeti samo što je moje i sve ću vam dati. Ja sam njemu verovao. Sad mislite, je li to najveća vaša životna greška? Da. Da poverujete zelenašu da će, da ima ljudsko srce? Da. To ne, da vam kažem, ja mislim da su za moje 64 godine, imam pune 64 godine, okrutnijeg čoveka u životu nisam videla. Pa verujte ni na filmu. Ovo što mi preživljavamo od njega, od pojedinih policijskih službenika, policije, ne mogu da kažem svi, od sudija koji sude, smešno, to je strašno. Mene je sramota zemlje gde živim. Sramota me ljudi, ne mogu da shvatim da mogu ljudi da budu toliko tupi, bezosećeni. Znate, ako mi spavamo napolju, 38 dana smo spavali napolju, prvo smo izbačeni iz kuće. On plaća vozača koji nas vozi. Znači, zašto bi neko platio vozač? Znate? Da nas vi ste mu verovali. I došli ste u ciganskim rupama i šta je? Ciganskim rupama smo bili mesec dana, drugi mesec već nismo imali kiriju. Gazda nas čeka ujutru, čeka nas uveče, mi se nekako vučemo, ceo dan budemo kod mame i brata. Mama kad izašla iz bolnice, onda je ušla kod brata u kuću. Premda teška srca, to je bilo strašno, kad je ona došla iz bolnice i kad je krenula prema vratima i prvo je rekla, pa zašto su zatvorena vrata, kad su stalno ulazna vrata otvorena. I Gazda nam je rekao u ciganskim grupama da moramo da se iselimo, nije nam dao da iznesemo stvari, samo meke stvari iz tako. Za jednu kiriju 250 evra uzeo nam je frižider, šporet, vitrinu za staklo, nešinu sobu, ormare. Za 250 evra. Za 250 evra. A drugo, i kad smo izašli iz kuće, u kući je ostalo stvari, nije kuća ostala prazna, jer nismo mogli da ispraznimo sve, nismo mogli da rastavimo ormar koji je ogroman do zida do zida, to su oni stari, znate, teško se rasklapaju. Pun špajz, ceterov reprezentacioni kofer,
posteljine i ćebe od moje drugarice koje mi je dala da prodajem. Mnogo, mnogo stvari, obuće, tepiha, to je sve ostalo tamo, nisu mogli nositi. Zato je opet neki bio manji stančić potkrovlje, pa nije moglo da stane. Ja sam se onda odlučila da odem da prijedem. Došla mi je drugarici, kad je videla u ciganskim rupama gde smo, ona je rekla da moram da kaže, pisati materija na polazi, idemo da prijavimo. I ja ne smem. Ona je mene bukvalno vukla. Ja vam to ne mogu da opišem. Ja kažem, Goco, ja ne smem, ti idem, ne mogu. Mi smo izašli kod 29. u novembru, ja njoj bežim. Semafor se otvara nama i prelazimo, ja se vraćam nazad, ja ne smem, idem u sup. Ja sam supovsko dete, moj otac je tamo radio. I nekako smo otišli tamo. Tad je on izvao Jurak i rekao, ja ovo ide, promenio ulazna vrata, stavio blindirana vrata. Da sad više ne možemo da uđemo, pošto smo mi ušli jednom, pa smo bili 7 dana, pa nas je izbacio sa njegovim momcima. I onda smo otišli u odelenje za izvode, to je prvi sprat, sa ovaj broj 9 kod inspektora Panića. Rekla sam šta sam uradila. Oni su njega znali. Ja nisam odmah smela da kažem njegove ime. Moja drugarica me 2 puta izvodila u WC, polevala vodom. Toliko ste se bojali? Nisam smela da kažem Jurak Ivan. A onda sam njih molila. Molila sam njih da čute, da... Ne znam, ja sam se toliko plašila da ja vam ne mogu da kažem. Koliki to bio strah. I eto tako, po njihovoj inicijativi, saslušali su me, napravili zapisnik i rekli su da predam tužilaštvu, što sam ja i uradila. Onda ima moje drugarice zastupao otac, koji je predao Predali sam tužbu tužiocu, obavila sam razgovor sa tužiocem Milanom Stanojevićem. Prvi put u životu sam imala. Ja nikada nisam ni kažnjavana, ni prekršena. Znači prvi put na sudu ste? Prvi put sa Milanom, evo tužilac Milan Stanojević. Ja sam verovala da je to duša od čoveka, saslušao me. U stvari ja sam predala, već me zvao negde u 2:30 popodne da dođem. Znači da je taj dan bio dežuran, to sam posle skapirala, bio je dežuran, saslušao me, rekao je, ovo je očigledno da je zelenašenje, jer sam ja donela da sam raspolagala sa 5.000 evra, kako sam živala ti godinu dana u socijalnoj pomoći od svega, znate. I jednostavno verovala sam mu. I onda tako, kad dođem kod njega, dođem prvi put kod njega, pita Milane šta je bilo, pa kaže još nismo dobili ove izveštaje od SUP-a, a već posle, već drugi put, treći put, kad god sam dolazila, čim pokucam na vrata i čim me vidi on onako pocrveni, stisne usta i digne se, i uvek je razgovarao sa mnom ispred vrata. Nikada više nisam u kancelariji razgovarala sa njim što se dešava, normalno interesujem se za moj predmet. Spavili smo tada napolju 38 dana. Gde ste napolju spavali? Pod vedrim nebom ispred kuće. U našoj kući je bio čuvar, on je već doveo čuvara plaćenoga, koji je bio 10:50 u našoj kući. Na našem krevetu je ležao jedan odvratan deda. Pričao nam je ko je Jurak, šta se radi, šta može da nam se desi. Šta vam je pričao? Jel smete da kažeš? Smem da kažem. Da njemu ne može niko ništa. Zašto ne može niko ništa? On ima značku. Kaže Vučić da mu neko sme. Ni Vučić za sebe ne kaže da mu niko ne može ništa. Jel on jači od Vučića? Vi kako pričate, ispadne da je on jači čovjek od predsjednika Srbije. Znači Ivan Jurak je jači... Uverila sam se za ove godine, Dejane. Vi tvrdite da u srpskoj državi je neki običan zelenaš jači nego predsjednik države. Da, tvrdim, sigurna sam. Ja sam se obratila Stefanoviću na tribini 26. novembra 2014. godine u Kosovskoj ulici u Zemunu. Javno sam rekla da ima zaštićenih kriminalaca. Napisala sam, stavila sam fotografije, sve što nam se desilo. Vidim da je on to čitao i onda je rekao, evo ja smem da kažem Jurak Ivan.
ali nikada nisam dobila odgovor. Dva dana posle toga Jurak je sa ekipom dobe majstore koji su počeli da rovare po kući. Nisam mogla ništa. Znači, Milan Stanojević, ovo je prvi predmet, moram to da kažem, to je vrlo interesantno. Svaki put kada dođem, to je bilo, bar jednom nedeljno sam dolazila, jer ne možemo, znate, spavamo napolju. Bilo je 9 stepeni, bilo je 25 stepeni. Nikada nisam znala da posle 3 sata je najhladnije. Išle su bube po nama. Spavali smo na 4 stolice uveče, skupimo. Ja imam veštački kuk, svaka stolica je različita. Pokrijemo se 4 stolice sin, 4 stolice ja i tako. Prenoćimo u toalet, idemo u baštu. Koje je to bilo doba godine? 27. april do 5. juna uveče, kada sam ja rešila da uđem u svoju kuću. Onda su nam komšije nabavile madras na kome smo spavali, kad ode čuvar, mi uveče kad ne prolazi niko, jer u to dvorište još ima 5 porodica, znate, nije to samo dvorište naše, 5 porodica tu ima, prolaze svi, ali uveče tako kad padne mrak, kad znamo prilike da ne dolazi niko, onda stavimo taj madras pa se skupimo i tako spavamo. Bilo je kiša i krat, stavili smo 6 čebadi na nas. Ja u bundi sa kapuljačom, grad pada, kiša. Moj sin onako mršav. Nije imao ništa na glavu da stavi. Smrzavali smo se. A onda dođe Jurak u pola dana. Od one vlage, znate, preko noći naloži se čebadi, posteljina i sve to na čemu ležite. On nam to gurni na kišu, šutne, pozove policiju. To je bilo strašno. Sve moja tužakanja i prijave i sve, videla sam da je Jurak jači od bilo koga. Znate, 8 godina ja pokušavam da otvorim usta, da kažem moju priču, obraćala sam se svima. Jedino je iz Kurira pisala jedna devojka, optuženi za pljačku veka, dobio sudski spor za kuću za 5000 evra. Zašto je optužen za pljačku veka? Kako pljačku? Učestvovao je pljački vek. Ste sigurni? U kakvoj pljački? Nije ono pljačka u Staničkoj ulici, u Sredanu, ispred suda. Slikali se momci sa novcem. Pljačka veka, videla sam slike, videla sam novine, čitala sam. Prijatelji su mi javljali, čak i supa su mi, jedan deško koga znamo, ona mi je rekao isto, uhapšenje. Pa možete misliti te naše sreće, da je on uhapšen. Je li završio, a ne, bio u zatvoru? Pa ne, čitala sam posle, pošto sam išla u tabloid kod Malenovića, on mi je rekao da će da priča, nije hteo da mi kaže ništa, ali kaže, vidjet ćete vrlo interesantne priče, njemu to će biti u nastavcima, tako da je počeo da piše o toj pljački veka i u okvire na naša priča, šta nam se desilo. Slikali su se sa novcem, ali verovatno nekako, da li je to neko uzeo njima, da li su za nekoga to odradili, ne znam, uglavnom sigurno da je učestvovao, jer on je pun para. Ako neko sa 32 godine vozi najnovijeg Mercedesa i da tužilac, sudija, nikada ne pita, dečko, imaš toliko godina, odakle ti 70 godina? A njegovi roditelji su, nisu... Njegovi roditelji, majka mu je običan penzioner, upoznala sam i nju, a otac ili očuh, ja ne znam komu je, on vozi autobus u GSP. Znači, roditelji obični ljudi, vozi Mercedesa. A on najnovijeg Mercedesa i ko zna kakva je škola. Pitanje za poresku. Ko zna još kakva kola, jer jednom kad sam bila kod inspektora Panića, pisala sam Vučiću, molila ga za pomoć, ne da reši moj slučaj. Ja sam ga samo molila za nekog advokata, pravnika, koji će da sedne da pogleda svaku moju presudu, da vidi šta su mi sudi uradili i tužioci. Znate? Ajde, dobro. I šta su vam uradili sad? Milan Stanojević je primio od Juraka novac. To je teško optužbe, imate dokaze? Ne, imam dokaze. Kada je bilo izvršenje, moja jedna drugarica je prišla Juraku i rekla je,
kako možeš to da radiš, znaš, i sam on je rekao. Sve sam regularno dobio, jedino što sam morao tužioca da potplatim. Mogu da tvrdim, zato što je taj tužilac mene primao u hodniku uvek. Zašto me nije primao pred kolegama i da kaže, gospođo, tako i tako, dokle smo stigli. Inspektori još nisu uradili svoj posao, nisam dobio izveštaj od policije. To je normalno. Zašto mi izvodi kod lifta, priča sa mnom kod lifta ili ispred vrata. Da je to ima, to nema nigde. Da bi posle godinu dana dobila da nema osnovu za krivično gonjenje. Tražili smo da je na MTS listing. Znači da su radili MTS listing, videli bi. Zašto bi mene Jurak mes godinu dana, samo 12. mesecu dala sam broj telefona od moje rođake, moj telefon i Jurakov telefon. Samo 12. mesecu su pozivi bili od Juraka. Ako je on kupio od mene kuću, zašto bi mene zvao samo 12. mesecu? Jer nije tako. Da. Nikada nisu radili, nisam dobila odgovor. Evo ga ovde, skoro sam išla da pitam šta se dešava. Ona me šalta rekla, pa gospođo, prepišete to ponovo, predajte ponovo. Međutim, uputili su me, rekli su mi, nemojte slučajno to da radite, to je važeće i sad. Tako da nisam. Napisala sam tužbu, opet, drugarica mi je napisala, ja nemam novca za advokate, mene je branio Mileta Živaljević, 4 godine besplatno, divan jedan stariji čovek, otac moje drugarice. I zaista, ja sam uzvaha zahvalna neizmerno. Napisali smo krivičnu prijavu za zelenašenje. Tu je bila sudija Tešić Gordana. Nisam je znala, sasvim slučajno sam je upoznala, ja sam čula. To je bilo 2013. godine. Htjela sam da me ozvuče, da je, nišla sam čak i na to, tražila sam da idem na poligraf ili da me ozvuče, jer ja nisam kriminalac, ja sam samo jedna majka, sestra, ćerka, sa jednom bolesnom porodicom, majka teško bolesna, brat registrovani duševni bolesnik, posljedice saobraćajne nesreće na motoru, sin problem sa tim gutanjem svim, ja sa jako mnogo teških operacija, ja sam sva isečena. Onda sam tražila da me ozvuče, jer je to pakao bio kako smo živeli. Zašto da vas ozvuče, nije mi jasno. Da me ozvuče i onda bih ja razgovarala sa rođakom i tako sa nekima koji znaju da vraćam kamatu, pa sam mislila, saznaće tako ili da idem na poligraf. Pa sam čula za Senić, Darka Senića. Došla sam ja do njega u sup. I kad sam ušla kod njega, onda je došao neki sa velikim obrvima, taj i dan danas ne znam kako se zove, i tražila sam da me ozvuče, rekla sam. Međutim, oni su me poslali na ovu Gordanu Tešić u tužilaštvo. Znali su već da ima predmet. Ja to tek sa shvatam, oni su u kombinaciji, oni zajedno rade, znate. Ja sam otišla kod Gordane Tešić, primila je jako neljubazno. Čak mi nije ni ponudila da sednem, iako sam dosta starija od nje, bez obzira šta sam. Ako je ona sudija tužac, nema veze, ali neko poštovanje treba da ima. Ona mi je rekla, pa znate, gospođo, moje lično mišljenje je, ste vi 70.000 evra sakrili da čekate povoljnu priliku da trošite pare. Znate da je ne, ja nisam mogla da verim da je ona meni to rekla. Da vi spavate na polju, a imate 70.000. A imam 70.000. Jel ona znala da vi spavate na polju? Znala je, jer je sve smo je poslali. Znači, ovako što si bio papir. Sve. I gleda vas takva osoba u oči i kažete? Čekam povoljnu priliku da trošim pare. Znači, ništa nije uradila pred istražne radnje. Ne mogu da dođem ni dan danas do tog predmeta. Ali, moj komšija je napisao odgovor na to. Napisala je, nema odgovora, nema ove osnova za krivično gonjenje. I onda je moj komšija mi napisao tužbu, odgovor na tu njenu, odgovor na njenu odgovor, ne znam nija. Ali, napisala je napravila je bitne povrede krivičnog poslovnika, nije uradila pred istražne radnje i žalba je oštećena osnovana. Znači,
predsjednik veća, to je Aleksandar Perišić, ovaj poslao i dan danas nisam dobila to uopšte. Gde mi se nalazi predmet, šta je? Tražim od višeg suda, dobila sam skoro dopis od predsjednika trećeg suda da su oni prosledili višem sudu, ali ne znaju kom je višem sudu. Kako ne zna sud? Kom je višem tužilaštvu, višem tužilaštvu. Ne znaju kom. Kako zna? Ne znaju kom? Ne zna. Jednostavno ne zna čovjek. Piše kom. Da, šta piše, kom je prosleđen? Ne zna kom je, pa sad ću da vam kažem. Ne znam kom je prosleđen. Jedan državni organ drugom državnom organu šalje dokumenat i da ne zna kom. Nije naznačeno kom. Nakon što je predmet vraćen na ponovno odlučivanje, zaveden je pod brojem KI 108/14, koji se od 13.5.2014. godine nalazi u višem javnom tužilaštvu. Nije naznačeno kom. Bože mi sačuva. To sam dobila predsjednika suda Agatonovića Dušana. Skoro. Iz višeg javnog tužilaštva još nisam dobila odgovor. Ja sam tražila da mi nađu predmet. Nema nikakvog odgovora još. Znači, u Srbiji, drage gledalci, predmeti se gube u sudovima. Znači, ne gube se van suda, nego u sudovima. U sudovima. Predmeti se namerno gube. Tada kreće tužba za državinu. Sudija je Nada Šajić. Kako državinu? Da je zasnovao državinu. Jurak Ivan, u mojoj kući. Suđenje. Gde? Znate, uvek su različite izjave. Uselio se sa suprugom, uselio neke stvari, uselio televizor ne zna koje marke, znate, tu nije moglo da se živi, kuća je propala, pa kako je propala kuća, tako, a ti si dao 70.000 evra. Mislite, da. Dao po znacima navoda? Da, da. Nada, rekao je ovde kod Nade Šajda izmirio obaveze Infostana, jeste uplatio 32.000 dok smo bili u ciganskim rupama, vodio me da uplati Infostan, da sam ja morala da potpišem Bukurov Slobodanka, znate, niko na uplatnicu od Infostana ne piše ime i prezime, niko se ne potpisuje, jer je već oštampano ime i prezime. Da. Ja sam morala da napišem Bukurov Slobodanka, on je uplatio 32.000, premda je dug bio i hahaj, mnogo veliki, tu je izjavio da je počeo da plaća struju, ali da je sklopio ugovor da plaća u ratama, a onda kad je veliki je bio dug struje, onda je on to prestao, bez dokaza, bez ičega, znate, ni jedan papir. Ja, bilo koji papir da sam dala Nadi Šajić, ona je rekla, to meni ne, to meni ne. Znači, ona je istražni sudija, ne? Ne, ona je sudija. O, sudija. Sudija, znači, tada je to bilo u Ustaničkoj. Sudiji ne treba nikakav službeni papir. Ne, a uverila sam to kad budem došla do izvršenja, da je zaista tako da oni mogu sami da donose odluke bez papira. Nijedan papir Nada Šajić nije uzela od mene da bi donela presudu da je on sad zasnovao državinu, pa mora valjda da naznači kad je zasnovao državinu, je li tako? Ja se izvinjavam, dobila sam paralizu glasa i žica, pa malo već mi Popite vode slobodno ako... Nijedan papir mi nije uzela, izgubila sam taj spor. I koja je posledica toga? Posledica toga je da ja nisam više u mojoj kući. I da vaša kuća je sad njegova? Da. Moja kuća je prazna. U mojoj kući nikada niko nije bio, osim čuvara koji je... Znači, on se nije ni useljavao. Nikada. A što je bilo sa čuvarom? Čuvar je umro posle nekog suđenja, ne znam ni ja. Znači, spor sa državinu. Nijedan papir, čak i moja drugarica ima preko interneta, pisala je o tome, pa je baš bilo i čitanje veliko, počela je da priča. Može. I onda sam ja pročitala na vratima sudnice, videla sam čitulju, iznenada preminula. Znači i sudija je preminula? Preminula je sudija, da. Zanimljivo. Znate, nisam mogla da je žalim, ne mogu da žalim nekoga kome prezire, znate. Ne mogu da shvatim ljude, pogotovo žene, znate. Ako ja donesem papire,
moja majka bolesna sva, živim tako, živim od socijalne pomoći, napolju smo, dete mi je bolesno. I on nijedan papir meni neće da primi. Nijedan papir neće? Ne. I tu je napisala nikakve dokaze. Što vas prekidam. Ovo je dobra pouka i za ostale sudije. Svi ćemo jedan put da dođemo Bogu na istinu. Evo, i ova gospođa je došla, pa svi ćemo kad tad morati da položimo račune. Pamet u glavu sudije, uvek kad sudite, razmislite o tome i vama će se suditi kao što će i meni, kao i što će Slobodanki. Razmislite, svi dolazimo na neko suđenje, kad tad. Čak se desilo ovaj kod nje, nakon nekog ročišta, moj advokat je izašao, jurak za njim, na vratima sudnice, jurak ga je uhvatio za grudi. Samo trenutak, u sudnici? Na vratima sudnice. On hvata vašeg advokata? Advokata, starog dedu koji će opet. I šta radi policija, čuvare? Niko ništa. I on je rekao, maturi, to ti nije trebalo, od moje drugarice, pošto je muž svedočio, on je njega uhvatio jako visok crnogorac, on ga je uhvatio ovako za bradu. Počeo se da rebri, znaš ti šta radiš? Ovi se deo mali jurak, on je mali pico bevec u ulici, metri žive tim u njemu. Niko ništa, sudija nije trepnula, kroz hodnik su izlazili, znate, treba izaći hodnik ovako pored čuvara, niko nije reagovao uopšte. Znači, neko napada advokata usred suda i ništa. Ništa. I preti mu i niko ništa. Ništa. A sad ovdje još interesantnije. Suđenje za poništaj fiktivnog zeleneškog ugovora sudija Jelena Stojirković. Mislim da je ta sudija stvarno zaslužila što je sad u višem sudu. Ne znam na osnovu čega je dobila to unapređenje. Što je jako bilo? Mnogo svedoka je bilo. Uvek su njegovi isti svedoci koji nikada nisu videli pare. Znate, ko kaže idem da isplatim ovu za kuću. To je njihovo svedočenje. Da. I ništa više. I pokazuje. Evo ovako koverat pokazuje. To nemate nigde. To nemate nigde. Oni kažu samo ide da je on da. To izjavio, nisu videli pitanje, niti znaju ne, gde. Ne. Kod Jelene Stojirković se desilo recimo da je čuvar koji je čuvao moju kuću bio svedok, a onda je moj advokat znao, pošto je nama pričao, mi smo sedeli tu ceo dan. Znate, to je možda 3 metra od vrata do stola gde mi sedimo, jer nemamo, to je jako malo dvorište, mi nemamo gde da sedimo, samo tu, i dan danas mi tu sedimo. I onda je on nama pokazivao, on se hrani u narodnoj kuhinji, od socijalne pomoći je živeo, imao je dijagnozu šizofrenije, taj čuvar, da. I onda je on svedočio i onda ja kažem Mileti, pa Mileta, sad može šizofrenično da bude svedok. I Mileto je rekao, gospođo sudija, on ne može da svedoči zbog toga i toga. I sad mislite da on uzme onaj njegov štap i kaže, sad ću da te udarim po glavi. Svi u smeh, sudija, jurak, njegova advokatica. Na suđenju. Sudija se smeje kad svedok preti advokatu da će da ga udara. Njoj je smeš. Njoj je to smeš. Ona je sad sudija višeg suda. Ona je sad sudija višeg suda. Drugo, imala sam svedoka Cvetić Dragana koji je svedočio da sam 16.11.2009. godine otvarala prozor, da sam mu nudila sobu za 8.000 evra, ja sam nekome dugovala novac, bio je uslov da otvorim prozor. Donela sam izveštaj komunalne inspekcije da sam otvorila prozor, gde mi je naređeno kada sam otvorila, koliki prozor, sve, datum sa pečatom, sve, da mi je naređeno da zatvorim prozor. On je to izjavio, sudija je to pripisala njemu, da je on počeo adaptaciju i da je počeo tu adaptaciju i da je otvorio prozor. Tražili smo od Jelene Stojirković da se KT 54-51 od Milana Stanojevića predmet da se donese kod nje, da uđe uvid predmeta. Šta je on govorio u policiji, šta je govorio tužiocu, svuda različite izjave. Nikada nije stigao taj predmet, te nije stigao, te onda je na doradi, da bi na kraju naprosto zaključilo suđenje. Tražili smo čak i vještačenje kuće.
naprasno je zaključila suđenje, rekla je zbog ekonomičnosti postupka, ona zaključuje suđenje i završilo se na tome. Ali vrlo interesantno na kraju ove presude, što je napisala da ja nisam nikada čitala ugovor, da je meni Jura donio ugovor, da je to propust mog neznanja. U grubom propisu pismenih i obrazovanih ljudi da pri potpisivanju ugovora pročitaju njegov tekst. Posledica iz ličnog nemara tužilje to što nije čitala tekst ugovora prilikom njegovog potpisivanja, te je sud mišljenja da je tužilja sopstveni propust prebacila na tuženog i kao tako je shvatio tvrdno tužilje da je ugovor bukvalno podmetnut, a da nije znala njegovu sadržaju. Sud bi odbio predlog, ne znam ja, uglavnom, sve je skratila. Bukvalno je sve skratila zbog ekonomičnosti postupka. I šta je presudila? Ugovor je presudilo u Jurakovu korist, šta mislite? Pa nije valjda presudilo u moj. I šta se dalje dešava? Vi ste znači na... gde sad vi živite na kraju? Mi smo Dejane. I šta je sa vašom majkom kad ste joj ostali na ulici? Mi smo Dejane, mi smo ovde. Moja majka je izbačena iz kuće u Čebetu. Kako mislite u Čebetu? Izvršitelji su došli kao da se snima neki film. Kao da sam najveći kriminalac. To je bila velika vatrogasna kola, su bila hitna pomoć, kola za kjera, kako se to zove veterinar, policije, interventne, komšija. Nikad u životu nisam videla više policije. I on tamnim modelima i ovako i ovih. Brdo. Normalno provulaze u sobu kod moje majke koja je ležala, inače je zaista jako teško se kretala, starica jedna. Jako. Ovo je slika majke, ona više nije živa, tako? Da, Jurak je ubio i ova država. Evo, to je ta gozbiće. To slobno mogu da kažem. Moja majka je molila. Kako je njeno ime bilo? Gospava. Kako? Gospava. Gospava. Iletić gospod. Znate, kada je došla hitna pomoć kod nje, sat i 23 minute je bila hitna pomoć kod moje majke. Pregledali su je, bio je šok. Ona je molila, moja kuća, moj krevet. Nije htela. Na kraju su rekli izvršitelji da izvršenje mora da bude. Sve što su joj davali lekove, to ništa nije delovalo, ona se nije smirivala. U šoku je bila i kad su je stavili u čebe na silu. Ona je plakala i otimala se. I molila, deco, nemojte, to je moja kuća, ja sam to pravila. Od 63. godine živim u toj kući. I su tako bili surovi. Bilo je, znate, ili u dom za beskućnike da je odvedu, a jednom trenutka je izvršitelj rekao, pa Jurak nam nudi neki stan u Zemun polju gde je on, na 3 meseca možemo da živimo tamo, što sam ja odbila odmah, te da idem kod njega u Zemun polje gde je leglo kriminala. Moju majku su izneli u čebe i onda je moj brat rekao da je uvedu kod njega, stavili su je u kauč i onda je počela lomljava po kući, bacanje stvari, svega. Policajec koji je bio dežurni, koji je bio uz nas stalno, on je rekao, ako ikada treba ovo da se svedoči, ja ću sve da kažem. Ili Jurak od sreće skakao s noge na nogu, pred policijom govorio, ovo radi mi Sinata, zato što si me prijavila. Mi smo sada i od tada, od 16. januara 2014. godine, u ovom buđavom prostoru, gde sam dobila obstruktivnu bronhijalnu astmu. A kod koga to živite? To je napušten prostor od mog pokojnog brata, gde ni snaja više nije mogla da živi.
Vidite žice od struje gde ne smemo da pipnemo ništa. Stvari su nam pobacane po bašti jer nismo imali gde da ih stavimo. Tu su gole žice, samo jedan prozorni kabl, pogledajte moju majku. Sad, vi u stvari... Naše stvari su pobacane svuda. Evo, vidite koliko to ovak. Isturile su sve, nemamo ništa. Samo trenutak. Jurek, evo, pogled, pokazat ću vam gole žice. Vidite, više ne smemo da pipremo, čak ni paučinu, ne smem da skinem, da me ne obije struja. Jurek vam nikad ni u jednom trenutku nije ponudio, na primjer, ajde da završimo ovo, evo, ne. Kuću za 20.000, dugujete mi 5-6 hiljada, evo, daću vam još 15.000, ni to vam nije ponudio. On je, znači, dao vam je u stvari 5.000, vi ste mu vratili oko... Ja sam vratila u supu, su računali negde oko 4.800. Znači, on vam je dao 5.000, vi ste vratili 4.800. Da. I onda je, a on na osnovu toga hoće celu kuću vam je uzeti. Da. I to je u stvari... I ostaje mu dužni po njemu. Da. To je u stvari njegov hir. Jer se nikada niko nije usudio njega da prijavi. Bože, on je mali Arkan, valjda kako sebe naziva, ne znam ni ja. Ne može mu niko ništa. Zvimite, ovo je to njegova slika. Ovo je njegova slika... Evo, da li verujete da sam ja s ovim natpisima, da sam ja to kačila na tablu ispred supa zemljskog. Da, to je stajalo, pa sam posle sama i otišla da skinem. Ovo je Srbija. Pa pogledajte vi kako su to bačene stvari. Znate, kad su mi zapeljačili šporet, otpala je odmah vrata od rerne. Prvo su mi izbacili kompjuter u čošak baste gde nisam mogla, a uzu sve pobacane stvari. Normalno da ništa od toga ne postoji. Ili je isturulilo. Nismo imali gde da sklonimo. Ništa, i sad... Sada smo tu, majka je preminula. Živela bi moja majka još, znate. Jako se mučila. Moram da napomenem to. Moje majci su odbijali od penzije. Zašto struju i infostan, struju dva puta po 7.000, 14.000. Za kuću koju vam je uzeo Jure kao da, svoju. Da. Neko vam je, znači, država, Jurek je preko države uzeo vašu kuću, ali je infostan i struju ste vi, vaša majka je plaćala. I dan danas, mama je preminula, sad se ne plaća, ali sad čekamo kad bude ostavina, ko će da naslijedi taj dug. Baš zbog toga i čekamo, još ništa i ne radimo, znate. Moja majka je primala dva puta po 4.000 dinara, jer su odbijali struju i infostan. Jedina imate priznice? Imam sve, evo ja sam to donela, imam sve. Jedina uplata struje je bila za sve ovo vreme, to je tih 60.000 koje sam ja uplatila 12. februara 2009. godine. Znači da je Jura, kako je izjavio na suđenju, počeo da plaća struju, pa nije mogao. Nijedna uplatnica nema. Ne mora da ima uplatnica, ali videla bi se evidencija da je uplaćeno nešto. Da se umirano. Znači, dao vam 5.000, vi ste mu vratili 4.900, on je u vašoj kući, država je to aminovala za sada, a vi plaćate struju i infostan dalje. Evo, zadnji račun za 23.8.2017. na moju majku i dalje dolazi. Znači, ovo je kriminal, ljudi. Ako je već preuzeo imovinu, on bi trebao i da preuzme i obaveze. A zamislite, od 2009. godine da to traje. Da on je prevede na sebe. Evo, ja ću vam pokazati. Jedina uplata struje je bila 60.000 12.2. Mi smo izgubili status potrošača struje. Jedina evidentirana uplata, to je 60.000 dinara, nijedna druga. Danas je već koji mesec, koja godina, nikakva više uplata nema. Znači, mi nemamo broje, znači, skinuto je. Vi živite, znači, u toj
kući koja nije kuća, koja je propala skoro. To je se čujete sa Ivanom Jurakom, jeste u kontaktu u smislu da, da vas on zove ili... Ne, ne. Ja sam zvala nekoliko puta njegovu majku, misleći da ću njega dobiti. Znate, kad vidite dete da vam leži na podu, umotano čebatima, hladno je, proradi vam živac, ja sam majka, ja imam samo jedno dete, da imam i petoro, dete i dete. Kad gledate svoje dete na podu da spava, ja skvrčena na krevetu, on neće da legne na krevet, pusti majku da spava zbog kuka i zbog koješta i onda normalno okrenem taj telefon. Nemam ti da, ok, ipak je to privatno. Javi se ona i onda kažem dobar dan, ja sam Bukuru Slobodanka, vaš sin je uradio to i to, da li možemo kao roditelj sa roditeljem da razgovaramo. Pa ona je rekla, ja nemam ništa sa tim, ja ne znam čime se moj sin bavi i prekinu mi vezu. Tako, posle jedno možda 2-3 meseca opet sam pozvala, pa sam rekla dobar dan, ja sam Bukuru Slobodanka, predstavila sam se, rekla sam dobar dan. I opet sam htjela da razgovaram s njom, ona je rekla, ja nemam da razgovaram sa vama, šta je, i spustila mi slušalicu. Opet tako, posle nekog vremena, ja sam zvala, opet se ona javila, ja sam čutala i onda sam rekla, jebem li ti mrtvo dete. To je teška. I spustila sam slušalicu. Jeste. To je teška uvreda. Jeste, ja sam se toj ženi izvinula na sudu, ja sam je upoznala na sudu, ali znate, ovi ne možete da se kontrolišete DNA, morate da shvatite i mene, ne možete da se kontrolišete, kad vi vidite to zlo, od tu bedu, mi živimo od milostinje šta nama ko da, kad vidite to bolesno dete kom ja ne mogu da pružim ni lečenje, ni ništa, ni lekove, ni sebi, jel vaš sin radi ni majci, ne. On je nezaposlen? Nezaposlen. Ako nešto radi, fizikališe, ja ga vodim. Povremeno radi, znači nije. Povremeno radi, ja ga vodim kad završi, onda ja dođem tu gde radi, vratim ga kući. On ne sme kući da je sam? Ne, strahovima pobije, strahove. Prvo, on je doživljavao, njemu Jurak pretio da će ga polomiti, da će biti invalid u noge i ruke, dok je god živ, da neće moći ni da hoda, ni da stoji, da radi ni rukama, ni nogama, ništa. Tu su bile velike pretnje i batine i poniženje i sve i normalno. Mi dan danas, bilo leto, bilo vruće, kod nas je sve zamandaljeno, zatvoreno. Mislite kakve su letos bile vrućine, kod nas je sve zatvoreno. Ventilator, nemam vazduha, ali ne samo da otvorimo prostor. Zbog čega? Bojimo se. Šta se bojiti, da vam neko ne baci nešto? Pa bojimo se Juraka. A zašto kad ste izašli iz njegove kuće? Mislim njegove. Zato što sam ga prijavila. Znate da je nas komšiluku upozorava, nemojte da izlazite, evo dvoje tamna kola su parkirana. Naša je slepa ulica. Onda desi se recimo da ja otvorim kapiju, vidim Juraka preko puta, tako malo, preko puta ulice, on sedi i onda spusti staklo i onda se kao ovako pokaže. Prema vama vam ovako pokaže? Da. Onda se desilo jedan puta da sam krenula, uveče bilo negde 6:15, pošto je slepa ulica, znate, mi se svi tu znamo i kola i sve. Ja sam videla ćoška upaljeno veliki farovi. I sad ja, pošto ja se ne razumim u kola, ne znam ni koja su koja kola, ali sam pomislio, Bože, koji je ovo ludak da upali ovako velike farove, kad je to mala ulica. I jednom su ta kola krenula tako i iz desne trake u levu traku prema meni. Ja sam normalno išla i onda sam se pribijala tako sve uz ogradu, ali sam polako hodala. I odjednom je on stao, eto tako, ispred mojih nogu, puno momaka je bilo. Onda je rekao, Slobodanka, odzvonilo ti. On je vama, a kad je to rekao? To je bilo posle nekog suđenja, imam ja tu prijavu, zvala sam policiju, nije htjela da dođe, onda sam napismeno to napisala, sve to imam ovde. U to mi je krenula moja drugarica, možda bi se nešto i desilo, valjda je on video ono me, staklo kako se to kaže,
Ona je krenula prema meni, jer smo mi taj dan imali suđenje, da nešto nije valjda bilo dobro za njega. Ove, ona je krenula prema meni da vidi šta je bilo na suđenju. Valjda je on ju vidio i onda su rikvrće, vidim da čak ta kola i nema i tablice. Znači da su kola bez tablice i okrenuje desno za, prema zemu bolju. Da bi istu noć, negdje u zoru, tup, tup, tup i udarci u ta njegova blindirana vrata, jer smo mi onda ušli u kuću posle 38 dana spavanja napolju. Ja sam zvala policiju, nisu došli. Prijavila sam to sve. Onda su rekli, pa podnesite krivičnu prijavu. Ja sam rekla, kako da podnesem krivičnu prijavu kad nemam ništa, niste bili, ni sinoć niste bili, ni sada. Znači da se to desilo za vreme jedne smene. U dogovoru sa nekim. I tada kreće suđenje za samovlašće. Da sam ušla u svoju kuću. Ali su vas izbacili iz nje? Posle toga. Da, to je bili ovom... smo do 16. januara. Znači, ušla sam posle 38 dana u svoju kuću, obavestila sam neke prijatelje u policiji koje sam znala, ja sam rekla, obilazila nas je policija, ima njih dobrih, jako dobrih, ali oni ne smiju, znate, Dene, ja moram da kažem, ako ja zovem policiju, on dođe i napiše sve. I čuti, pusti juraka. I onda kaže, a dečko sad stani, po tom i tom članu, otvara. I napiše prijavu, posle toga nema ništa. To neko u policiji skloni. Ja ne mogu da grešim. Policajac ne sme ništa. Neko tamo više. Onda sam ja napisala šta mi se to desilo taj dan i tu noć. Čak sam obavestila i Veljovića da ću dođem. Nedelju dana pre nego što ću da napravim to krivično delo samo. To je bio prvi čovjek policije tada. Da. Napisala sam gospodine Veljoviću, po svemu životu ja ću idem u svoju kuću. Jer mi više zaista ne možemo da spavamo napolju. Prvi put sam u životu videla i slepe miševe, verujte, nisam ni znala samo u filmovima kako izgledaju slepi miševi. Šta sve nismo preživjeli. Obavestila sam, pitala sam policiju šta da radim, ja kažem, mi ćemo da učemo, oni kažu, učite samo da ne bude tragove ubijanje, mi ćemo doći na uviđaj. Prijatelji su mi bili tu, kad je otišao čuvar, ja sam počela čuvara da pratim, ja kao pratim, Bože moj, pratim čuvara, a on zna, ja glupača, on se samo okreni, ja se ono ukipim, znate, on zna da ga prati. I tako, pratim ga opet, on ide, ide, deda, i onda se samo okreni, ja stanem kao ono, znate, ništa nije bilo. Ali, uglavnom, eto to kad smo rešili 5. juna uveče, uzela smo staklo, moj sin je toliko bio oslabio da je on ušao kroz prozor od špajza, i onda smo promenili bravu i ušli smo u kući, uneli smo te kese koje su bile napolju. To je sve već ubučavilo, propalo. Prijatelji su nam pomogli da očistimo kuću. Imali smo taj ležaj na kome je čuvar spavao naš. Tu je bilo neke stvari. I to je nepunih godinu dana, godinu i po, dok vas nisu u januaru 2016. Da, izbacili. Da, da. Da, čisto zbog gledalca. Sada je hoćete na kraju, pošto smo već pri kraju, da nam kažete kako je trenutno stanje i na sudu i u odnosu na... A evo ovako je trenutno stanje. Sad čekam presudu iz apelacionog suda. Sudija, moram to da kažem, sudija trećeg suda je Jelena Danilović. Zaista skidam joj kapu i zahvalna sam joj zato što je bila pravedna. Znate, svaki predmet koji smo tražili da uđe u uvid predmeta, ona je to dobila. Htela je da vidi sve i ona je rekla, ja ću ovo da istiram na čistinu. Preživjela ona sigurno i torturu i pritisak sa Jurakove strane od njegove veze, jer je činjenica da Juraka neko štiti. Znate, činjenica. Ona je to sve odolela svemu, znači donela je presudu. Jurak je meni prijavio da sam prodala kuću nekoliko puta. Da su dolazili u dvorište, mahali ljudi papirima, ugovorom. Nikada ni jedan od tih nije bio na sudu da kaže, ova žena mi je prodala kuću, ova žena mi je prodala kuću, gde su ti silni ljudi, niko. Donela je presudu prošle godine da nisam prodala kuću, a onda se on žalio apelacionom sudu, apelacioni sud je vratio ponovo
Jeleni Danilović da se izjasni da li je simulovani ugovor ili kupoprodajni. Izjasnila se da je simulovani ugovor, da nisam prodala kuću, da sam živjela od socijalne pomoći, živim od milostinje, teško bolesno stanje, teško materijalno stanje, teška situacija u kući, da me primorala da uzmem ti 5000 evra, sve obrazložila, to je presuda od 18 strana. Sad je to bilo 9. oktobra, zasedanje u apelacionom sudu, čekujemo sad ovih dana presudu. Ako je sudija dva puta donela istu presudu u našu korist, ne verujem da može apelacioni sud da poništi nešto što je već dokazano. A ja, verujte, Dene, na kraju sam snage, znači, toliko sam bolesna, počela sam dete da vodim sina, koji ima 41 godinu dete, on je za mene uvek dete, kod psihologa i kod psihijatra. Mora. On je meni bio došao do 57 kila. Kad sam ga odvela kod lekara, oni su mi rekli, gospođo, drugarica mi je platila, doktor Istić, vi gubite dete. Ja imam samo njega, nikoga nemam više. Kako neko može da vam pomogne? Pa kako može? Trenutno, evo, ako gleda neku emisiju, možda se neko poželi da vam pomogne. Na koji način može da vam pomogne? Ne, ja sam sada, ja kradem palete. Ja sam išla na neku građevinu, hladno nam je. Ja sam molila humanitarne organizacije prošle godine. Pisala sam da se gremo na fen na minus 17 stepeni. Niko nije odgovorio. Molila sam za kulice, za majku koja je želela da izađu u dvorište. Nije mogla. Nije nam niko dao kulice. Molila sam za mnogo što šta. Nikada odgovor od tih humanitarnih organizacija. Ne znam zašto se zovu humanitarne organizacije. U koji svrh oni služu? Da peru novac. Znate, da. A pa te mi da odgovore, znate. Sada, ja sam otišla, hladno je vreme. Znate, nama je sad hladno uvek. I preko leta, čim sam u hladovini, nama je hladno. Jer smo se na zimi ili jezio spavati na betonu. Vama treba znači neki šporet na drva sad. Ja sam tražila na građevini Dene da mi daju paletu i ono drva otpad. Nisu mi dali. Ja sad odem pa ukradem paletu, dve donesem. Naložim kod brata. Uveče legnemo tamo, preko dana smo kod brata. Jer ipak moj brat je težak psihički bolesnik, nije ni malo prijatno spavati. Znate, strah je. On je jako agresivan. To odjednom pukne, znate, i on uvek zaglavi u padinskoj skeli, bude po 2-3 meseca. On jeste dobar, moj je brat, ali spavamo tu, to je vlazi sa kucom, imamo i kjera. Komšije nam kupuju hranu sa kjera. Iz Crvenog krsta dobijamo čepat, garderobu. Komšije šta nam daju, to jedemo, šta dobijemo, to jedemo. Prosto Dene, ja nekad i kad imam pare, ja primim mesečno, ja sam primila sad prvo 5000 penziju, 5270. Znači, 5000 sam uzela, ostalo mi na računu 270 dinara. Platila sam kartu 1120 dinara. Kakvu kartu? Za prevoz, pošto nemam još nemam 65 godina da plaćam 400 dinara za godinu dana. Znači, moram mesečno 1120 dinara. Uvijek negdje idem, jer ja moram, nema niko drugi svuda. Treba mi karte, ne mogu da se švercujem, jer sam ih hvatala kontrola i matura sam da ne mogu ni da, više ne mogu ni da hodam, znate, već bi stiglo, evo i levi nadbubreg, ja jedva sedim i rebro i kuk, drugi već za operaciju, ko ješta, jako, jako smo bolesni, nemamo grejanje, nemamo mašinu, mašina nam je opcirne. Od silne vlage, verujte, sva je izgorela. Šporet radi samo jedna ringla, to je pokojnog brata. Jedna ringla, da i tu ne samo da pipnemo, jer drma struja.
Imate neki kontakt da može da vas neko kontaktira, mail? Pa mobilni jedino. Smete da date mobilni? Zašto da ne? A kažite u kameri da bi možda neko može da vam pomogu. Ne znam mobilni da... je 064-37-25-257. Čuli ste, ako neko može, a oseti da bi hteo da pomogne, pomognite. Slobodanka, vi ste inače Srpkinje iz Glamoča. Pitam vam zato što je ovaj Jurek mi je nekako zapadno-hercegovačko prezime. Ja ne bi slučajno rekao neko nacionalno, da ne bi ispala nacionalna priča, neću, ali kad sam googlao, to je prezime zapadne Hercegovine. A vi ste iz kraja koji je preživio genocid, tako? Glamuč je imao 95% srpskog stanovništva. A sad? Oni 5%, sad su to sve ustaše. Ja kažem ustaše, moram da kažem, to su Hrvati, jer sam čula od mojih roditelja koji su doživjeli velike tragedije, šta su radili ustaše, i to jesu ustaše. Čisto da... Ali, ovaj, Jurak, negde na mailu sam našla neki tekst, pa na kraju za dom spremni. Dobro, ako ušlo. Imate, onda to je jaka optužba. Ako imate, dajte, ako ne, to je teška optužba. Ne, to sam negdje pročitala, ja sam čisto ovako. Ne. Da, u Zapadnoj Hercegovini bilo i Srba, ne ulazim u to, nego čisto sam ne, da napomenem ko je odakle poreklom. Sam teo, a ne ulazim u nacionalnost. Ali da vam kažem, samo da je nešto. Moje su komšije i Srbi, i Hrvati, i Mađari, šta ja znam. Verujte. Tolike pomoći i tolike ljudskosti, dobrote, nemate pojma, nemate pojma. Znači, bez obzira na nacionalnost. Čisto da ne bi ispalo, ovo nije nacionalna priča, ovo je priča o jednom zelenašu. O jednom zaštićenom kriminalcu. Ja hoću da kažem da treba da bude sramota ovu državu. Svi oni znaju, svaka institucija, sve novine, sve televizije. Ja sam od onih, otac mi je učio, ako si u pravu, ne boj se ničega. I tražila sam pomoć, išla sam, pa ako sam kriva da me popljuje ceo svet, znate, meni su zapušili usta svuda. Ja 8 godina pišem novinama, televizijama, organizacijama, kako kažem, Bukurov, Slobodanka, Jurak Ivan, to je gotovo, verujte, gotovo, nema. On je toliko zaštićen. Meni je sramota. Koji je to političar koji nas gleda i obećava nam nešto, a štiti takvog kriminalca? Znači da je isto kao i on. Jer ja sam napisala da je Jurak Ivan dripac. I svako koga štiti, on je dripac. A onda je usledila krivična prijava za ugrožavanje sigurnosti. Pa predistražni postupak 1,5 godina. Pa Jura govori kako ja ću da bacim bombu, da mu zakuljem decu, otem decu iz obdaništa, da ubijem njega. Pa onda dovodi svedoki koji to isto kažu. Ali sve to bilo da sam ja zvala njegovu majku, pa njoj rekla. Da bi ja na kraju rekla, molim vas, pa pozovite tu ženu. Onda su oni u smrtnom strahu od mene. Onda je došla ona i onda je ona rekla to što sam vam ja rekla na početku. Znači, bila je korektna. Bila je korektna i zato kažem, ja sam se ženi izvinula, ja sam nju tada prvi put videla, nisam ni znala ništa i nikada je više zaista nisam okrenula. Poslala sam je poruku pre možda 1, 2, 3 meseca, molim vas, toliko smo bili gladni, Dene, nismo imali ništa. Znate, kad nemate nekoliko dana ništa, ne možete ni da tražite. Ja znam da sam se već popela ljudima na glavu. Dugo ovo traje. Dugo oni nama daju i pomažu i sve. Ne možete da odete i da kažete daj mi ovo, daj mi ovo. I onda sam došla u neku situaciju i rekao, opet je majka, žena je. Onda je pošla im poruku, da li može da mi pomogne? Moje dete je bolesno i glavno. Nisam dobila odgovor. Na njen mobilni sam poslala, jer imam odavde ove njen mobilni, što ne bi govorila. Ne, to ne. Imam njen, poslala sam, nisam čak dobila na odgovor ništa, ali dobro. Ništa, sa ovim ćemo da završimo. S nadom da će se najzad na sudu to završiti kako treba. S nadom da će i makar Ivan Jurak shvatiti šta radi i ja kako sam razumeo, on nema više ekonomsku korist. Jedino, on ne može tamo zgrade da podigne.
ne može ništa, tamo ne može da se pravi zgrada. Znači on nema nikakvu, on tamo nikakav kafić klub, on samo ne, gubi novac. Ali Dejane, izvršenje je toliko bilo da je on samo, da nas, bio je cilj samo da nas isteru u kuće. Čak ni podrum nije useo, znate, toliko je on žurio, on je posle obilazio oko podruma pa je video. Ali mi smo to zamandalili, zabarikadirali, nagurali koji je što, tako da ne može da priđe podrum. Toliko je on žurio da to nije bilo normalno, ali toliko je on bio srećan. Ja mislim da mi je to bio najsrećniji dan u životu. To će vam najbolje. Mi ga i ovaj put pozivamo, TV centar, inače će ga pokušati da kontaktira pre nego što počne ova, pre nego što se aploduje ova emisija. Pozivamo ga, ako on smatra da je teško optužen, da on dođe ovde, gostićemo ga, daćemo mu istu priliku kao što je Slobodan kad dobila, da svoju verziju priče kaže, a da li biste vi eventualno, ako bi on pristao na zajednički napravimo emisiju, ili bi pristali s njim u emisiji da budete? Ja ne mogu sa njim da pričam. Da je. Ipak ne možete. A vi, ne može, ne, vi nemate pojma kako on priča, koliko je on galan i kako je on... Ja vama ne mogu to da opišem. Dobro, centar ostaje... To je nešto, nešto strašno. Produkcija centar ostaje pri tome da će da, ukoliko Ivan Jurak poželi da ispriča svoju verziju priče, da mu da isti prostor kao što je gospođi Slobodanki dao, tako da će isti imati, imaće istu šansu. Ja vam se zahvaljujem što ste bili gosti. Ja vama se zahvaljujem što mi, što ste mi dozvolili da pričam. Meni je opet lakše, koliko toliko, znate, kad neko hoće da vas sasluša. Pa da li može da pomogne ili ne, ali bar ste odvojili vreme i sasušao ste me. Znate, niste mi zapušili usta kao ova država. Ja sam prestala da budem i aktivista u Srpskoj naprednoj stranci. Bilo gde, nikada u životu. Ja neću da glasam, moje dete neće da glasa. Ja sam rekla da će da mu polomim ruku onog trenutka kada bude glasanje. Neće da glasam ni za koga, nikada. Jer ne mogu da verujem nikome. Znate, moram samo da napomenem. Ja sam se obraćala Vučiću nekoliko puta smatrajući, on je bio premijer, pa preko televizije pomaže ljudima. Nisam tražila da rešim moj slučaj, tražila sam to, da neko pogleda te predmete, šta mi je urađeno. A onda je on normalno tražio od 29. novembra izveštaj. On ili njegova administracija? Vučić. Vučić. Jer mi su me pozvali u 29. novembar, bili su besni, onda su samo rekli, pa sad ste morali ovo da pošaljete Vučiću. To je bilo ono sa interneta, šta je sve Jurak radio. Pa ja sam rekla, Paniću, to je njegova biografija. Ja nemam ništa, ja nikada nisam kažnjela ni za šta. Bili su jako besni, mogu da zamislim, mogu samo da kažem da Vučić je dobio lažan izveštaj, šta god da su mu napisali, slagali su ga. Jer je bio isto taj sa velikim obrvama, koji je bio, gledao me kao da sam Nemac. I eto tako. Posle toga sam ja pisala Vučića još nekoliko puta. Nikada više, verovatno to nije ni stiglo do njega. Možda on i radi dobro. Ja neću sad da ulazim u to, ali ima oko sebe zaista krlje neviđe. S ovim ćemo da završimo. Nemam ništa da dodam. Puno hvala. On je drugi put. Dragi gledalci, ovo je bila emisija intervju u produkciji medijske kuće Centar. Do sledećeg viđenja. Pozdrav.